Štegas, da nema večeras drugara, a? Ne. Bar imaš veće šanse da pobediš. Ne. Zar je toliko bio loš taj sataraš, a? A da si mi pomogla ako što nisi, sad mi ne bi oni trojica mojih skakali po kičvi. E pa da vidiš malo kako je Mijuni sve vreme. Kako je, lepo je. Eto kako je. Vama to ženama nekako ide prirodno, normalno. Ma da, pa mi se rodimo sa varijačom u ruci. Ovo ne važi. Ti si bila bliža.